I čao ekipa, dobrodošli u moj novi video. Danas je tu sa mnom Veki i danas radimo dugo očekivani challenge, valjda, Kiss, Marry, Kill. Ja ću njemu davat ženske osobe, on će meni davat muške osobe sa balkanske YouTube scene. I to je to. Prije nego što krenemo na video, želim odmah se ograditi i reći da se niko ne uvrijedi. Ovo je samo naše skromno mišljenje jer radimo challenge na zabavnoj osnovi. A ja radim želite... zato što sam plaćen. Ha, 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 ha. I ako želite još ovakvih videa, obavezno bacite like i subscribe na moj i na njegov kanal. A sad stvarno možemo krenuti na video. Ajde, pošto ti gost. A, ajde. Stvari, ajde. Sve jedno, ajde. Ajde, evo ja ću te prvo. Znači, imaš Ružu Rupić. Znači, Ruža Rupić, Kika i samo Petra. Znači, Kiss, Marry, Kill. Ruža Rupić, Kika i samo Petra. Kiku i Ružu znam, s Petrom sam ono možda jednom, dva put pričao, ne znam je baš nešto veli. A nisam je vidio od kad ikad, ono, nemam pojem. Joj, teško mi je ovo nekako. Idemo! Kill. A pa dobro, pošto Petru najmanje znam, ono, aj, kill. Nećemo kill. Mislim, aj, šta ja znam. Ne mora se neko uvjeriti, ono, pa ja sam mogu nekako koga znam, s kim sam dobar, ono. Tako je. To je samo na... Ruža je kraljica, rada. Ruža je brat. Afrikanca, jes baš bret. Ajde, veki mi štito. Ajoj! Ne znam, glupo mi nekako je. Baš mi nekako, nezgodno mi nekako, ne znam šta bi rekao. Ovo je samo challenge, idemo. Go hide or go home. Pa je Ruža, Kiss i Kika, Mary, pošto ono, eto igra kantera, ono, pa možda nešto bi bilo zanimljivo. Nemam pojma, eto. Dobro, znači Petra Kill, Ruža Kiss i Kika Mary. Okej, okay, ja, sad možeš ti meni. Čoda, Stefan Lazić i Lazy. Mogu si mi najteže ikad dat. Au, brate. Ovako. Au. Ovako, Lazića ćemo Mary oženit, zato što, udat oženit, zato što s njim najviše mogu normalno komunicirati, imamo dosta istih nekih interesa i tako je to. Da, a ova dvojica... Ajde nek bude, joj ne znam što da radim! Ajde nek bude... Ovo će potrebati. Ovo će potrebati. Znači ovako, pošto je Lazy onako flegma i okej, okay, sam s njim skroz, ali u zadnje vrijeme sam malo bolja sa Čodom, tako da Čoda Kiss, a Lazy ovaj put kill. Lazy, volimo te. Pa ti izgubila, nisam ja. Okej, okay, Lazy, volim te, ali ovaj put jednostavno te moram killat. Iduća je, znači iduća trojka je Lea Stanković, Lorin i Jana Dačević. Leo, ne znam baš, ja s Janom sam par puta progovorio, ono, kad sam bil na, u Zagrebu, ono, s Muđom kad sam bil to, ali ništa specijalno. Ko je još? Lorin znam, ekstra. A stvarno, meni si dao najteži, znači. Pa ne znam, nije, evo sad ću... Baš me zabiberio. A ja ono ću kill zato što je ono s Muđom glupo, je niđe reze, ajde, ne znam, je gole. Muđa brat. A ona, stan dalje, Lorin, šta si još rekao? Lorin i Lea Stanković. Možeš ti gledati po fizičkom izgledu, ne moraš samo... A vas da mi prijateljice neke, ono, staviš baš mi glupo nekako. Ono je Ružu Lorin staviš, ono prijateljice, baš nekako. Pa šta ima veze? Pa imeni su svi oni prijatelji, pa sam morao dobro. A ja, ono, šta ja znam, pa eto onda Lorin, ono, Mary, a Leo, ono, Kiss, šta ja... A ono, Kiss, a nije, pa šta ja znam, eto, kako znam, koga dobro, pa tako... Dobro, znači, kilo si Janu, oženio si Lorin i kis nosi Leu, može, ja. Pa ja bi tako dobro. Ajde, čuj ti, tebe je. Nugato, Vanimi i Andrija Jo. Nugato, Vanimi i Andrija Jo. Kakva trojka, ne? Pa nije mi ovo toliko teško, najteže mi je bilo prvo, ono. Ajde. Ovako, ovo će mi biti lako zato što sa Andrijom sam okej, okay, ali ništa pretjerano, nemamo neki odnos, tako da njega ću kill. Kill, ako on to ono ređe kiss kad ono, kill. Njega ću kill, Vanimi ja ću kiss, a Nugata ću Mary zato što mi je Nugata onako bratina. To je to, ovo nije bilo teško. Iduće kod tebe je Ana Lazarević, Mila Antonović i Sara Stanković. Stani.
ko je još? Ana Lazarević, Mila i Sara Stanković. Sara Stanković, ja nju ne zna nikako, tako da nju kill. Nemoj zamjeriti koga daš, nemam pojma. Ana Kiss i Mila Ameri. Pošto Milu znam, vrh smo du, i to, da. Tako da, eto. Okej, okay, možeš ti. Street Fashion, Rasta i Dušan Vuković, Duksa. Znači, tu ću definitivno Mary i Vlada, Street Fashion 101. Tu nisam najbolja. Što smo rekli, imamo Rastu i Duksu. Ajoj. Aj ovako hoćemo. Duksu ćemo Kiss, a Rastu ćemo Kill. Eto, to je to. Dobar. Imaš dalje, slušaj me. Veki! Anastasiju Grujić, Niku Ilčić i Totemiju. Što si rekla, znači Totemija, Anastasija... I Nika. I Nik. Ajuj. Ojuj. Ajuj, stanj do skonta. Ojoj. Ojoj. Anastasija Kiss. Dobro. Nika Kill. I Totemija Mary, možda, ne znam. Ili obrnuto, Anastasija i Totemija, to ne mogu nikako sad da... Ali možeš ti to, jak si ti, dečko, dižeš tengove. Ćo... Anastasija, Mary, Totemija Kiss, eto. Okej, okay. Ajde. Baka Prase. Dobro. Cone. I... Džota. Ovo će ti biti teško. A kako si rekao, Baka Prase, Cone i Džota. Ja. Pa, zvakom su najbolja, ja mislim, u njih sviju, tako da Baka Mary. Ajao. Ajao. Cone i Džota. Ja zaboravio koga sam rekao. A Cone mi isto draga i Džota mi je drag. Ajde ovako, Cone tad ćemo Kiss, a Džota ćemo Kill samo zato što ima... Ja, eto. Ne znam zašto, nisam znala neki drugi razlog reći iskreno. Dalje imaš Mariju Žeželj, Elu Jerković i Jenny. Elu i Jenny ne znam. Mariju znam nešto, ali skroz malo. A glupo, a ne znam nijednu ovdje, realno, baš i ne znam, ono, ne znam. Pa imaš sliku, imaš izgled. Wow, pa možeš potom bar nešto. Znači, pa ništa, Marija Meri, Ella Kill i Jenny Kiss, ajmo reći tako. A ne znam, i stvarno njih ne znam nikako. Pa dobro, rekao si. Eto, ajde dalje. Ja znam. Filip Dejanović. Živi guje s njima pin. Šta? Davor Gerbus. I Nedim Lepić. Filip Dejanović, Secret Kill, zato što ne znam. Koga smo rekli, Davor i Nedim? Jest. A majke ti mile. Davor Kiss, Nedim Mary. Dobro. That's it. Pošto predugo traje ovaj video, nećemo više tražiti youtubera. Kada glede, evo. To smo našli, našli smo. Naravno, ako budete htjeli drugi dio, ili ako budete vi htjeli da nekog Kiss, Mary, Kill, znači, biramo, slobodno pišite komentare koga želite u drugom videu. Ne, žešće deo bude nekako bio. Više, nekako. A ne znam, ono, kako ne znam. Pola i ne znam, ono, i nekako. Hashtag no hard feelings. Eto, nadam se da vam se ovaj video svidio, naravno ako jeste, bacite like, ostavite nam u komentare neke riječi podrške, jer kao što ste vidjeli, bilo nam je jako neugodno i jako teško odlučiti, zato što smo sa svima njima koliko toliko u dobrim odnosima. Zapratite nas na Instagramu, subscribeajte se na naše kanale i eto, to je to, šta da vam drugo kažem, nego da se vidimo u nekom idućem videu. Ćao!